će biti puno praktičnije. To je bila sjajna ideja. Sada, dušo, uđi u moja usta. To je ukusno. Zašto mi trebaju škare kad možeš sve izliti u svoja usta? Super! Jesi li izvan toga? O, kakva šteta! Alex, pomirišite! Volim to. O, ukusno je. Daj da probam, ne možeš, to je moje. O, u redu, ne znaš kako biti pohlepan. Što kažeš na malo kečapa? Što želiš? Kečap! O, da, hvala. Uvijek sam spreman podijeliti s prijateljem. Žao mi je. Hvala. Krist. Bolje To će sada. biti još bolji Nevjerojatno okus. je. Bio sam u pravu. To je... U redu. Jedite, više, više. Nadam se da volite ljuti umak. Toga ima puno unutra. Kako je? Je li dobro? Jako. Ne mogu se odlijepiti. Nešto nije u redu. Ne znam što da... Gorim! Ja sam stvarno ja. Što nas je upravo zapalilo? Voda? Premalo, ali ovako je taman. Malo se ohladi. Oh, više nisam u plamenu. Hvala. Uvijek rado pomažem. Moji krumpiri su gnjecavi. Uf, to je već